Poštovani gledalci, dobro veče. Vi pratite vesti Knjaževac Infa, ja sam Darko Božić. Izmene zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji primenjuju se od početka jula. Velike novčane kazne predviđene su i za pravna i za fizička lica, kako za one koji ne plate porez, tako i za obveznike koji ne plate iznos koji je odredila poreska uprava, ali i oni koji plate celokupnu sumu, ali ne podnesu prijevu. Ukoliko građanin plati porez, ali ne u iznosu koji je odredila poreska uprava, platit će kamatu i kaznu od 50.000 dinara. Firmi ili preduzetnici plaćaju kaznu od 40.000 do 100.000 dinara i kad plate porez, ali ne podnesu poresku prijavu, dok je za neplaćanje poreza za pravna lica predviđena kazna do 2 miliona dinara. Kupovna moć merena odnosom prosečne neto zarade i prosečne, odnosno minimalne potrošačke korpe u maju je bila manja u odnosu na april, zahvaljujući pre svega smanjenju prosečne mesečne neto zarade, pokazuje analiza Ministarstva trgovine. Prosečna majska neto zarada je u odnosu na april nominalno bila manja za 3,6%, a realno za 3,7%. Cena minimalne potrošačke korpe u maju bila je 34.331 dinar, dok je prosečna neto zarada na nivou Srbije iznosila 44.184 dinara. Dvadesetdvogodišnji Dušan Panajotović ove jeseni završava školovanje na Muzičkoj akademiji u Beogradu kao najbolji student violine. Nastupio je na koncertnim pozornicama širom Evrope, a na internacionalnom takmičenju u Španiji iza sebe ostavio mlade violiniste iz Amerike i Japana Rusije. Nakon kratke letnje pauze, početkom avgusta putuje u Beč, gde će raditi sa najvećim imenima svetske muzike. Zanimljivo je da Dušan Panajotović nikada nije održao solistički koncert u Knjaževcu. Jednostavno, njegov rodni grad za to do sada nije bio zainteresovan. Dela Sibeliusa Mozarta Čajkovskog svirao je na koncertnim pozornicama širom Evrope. U Berlinu je proglašen koncert majstorom Omladinskog evropskog orkestra, a dve godine za redom na svom fakultetu najbolji je student violine. 22-godišnji Knježevčanin Dušan Panajotović za završni koncert na kraju četvrogodišnjeg školovanja na Muzičkoj akademiji priprema teškog, zahtevnog Brahmsa. Sada sam četvrta godina, septembra je završni koncert gde završavam četvrtu godinu i onda upisujem master. To je krajem septembra, ću upisati master sada, ba da li ovde ili negde dalje, još uvek nisam, sam sa sobom odlučio. Pripremam jedan od najlepših i najtežih koncerta koji je ikada napisan za violinu, to je Brahmsov koncert, gde drugačije su ga još i nazivali kao koncert protiv violine. Svirat ću Mozarta, to je Mozartov koncert A-dur prvi stav i par nekih Paganinijevih kaprisa. Tu je u okviru, mislim, kao završnog koncerta. Ja. Tako da to će se održati u svečanoj sali Fakulteta muzičke umetnosti. Radio je sa profesorima svetskog renomea, od kojih je naučio da treba biti uporan i vežbati, vežbati, nekada i do 10 časova dnevno. Profesor Gordana Matijić-Nedeljković je u stvari moj uzor i moja podrška što se tiče, mislim, profesionalnog života, u privatnom, naravno, porodica. Tako da, eto, ona mi je dala, mislim, motivaciju, posticaj što se tiče sviranja, kako napredovati, samo je bitno strpljenje i napor, rad. Čak i to nekad bitnije nego motivacija, napor. Dušan je nastupao u Italiji, Nemačkoj, Francuskoj, na internacionalnom takmičenju u španskom Burgosu i za sebe je ostavio mlade violiniste iz Amerike, Japana, Rusije. To takmičenje, nisam nešto, bio sam, da kažem, skeptičan, išao sam eto da upoznam mlade kolege iz inostranstva, ne znam odakle sve, iz Amerike, iz Japana, iz Nemačke, i tako dalje, ne znam. Bilo je baš puno mladih kolega koji su došli da se takmiče. To je takmičenje na internacionalnom nivou. Išao sam tamo da vidim gde je moje mesto u poređenju sa tim mladim kolegama. I eto, prosto nisam očekivao da ću da pobedim na takvom bitnom takmičenju, tako i jako bitno za dalji moj napredak. I šta bih rekao, i nadam se da će još biti takvih prilika. Izdvaja i svoj nastup sa čuvenim gudačkim orkestrom Dušan Skovran, sa kojim je na Kolarcu svirao Paganinija. Kao mladom sviraču to mi je puno značilo za dalji napredak. To je jako bitno za
solističko izvođenje, jer treba puno nastupati sa orkestrom, a kod nas generalno nije baš to toliko zastupljeno. Mislim, to sviranje tako da sam maksimalno, da kažem, uživo u tome sve. Početkom avgusta putuje u Beč, gde ga očekuje rad sa najvećim imenima svetske muzike. Očekuje me, da kažem, taj isto kao summit festival ISA, to je održavaće se u Beču, tako da imaću čast da radim sa jednim sa profesorom svetskim renomeom Hagai Shahamom i pruža mi se mogućnost da održavam koncerte, da upoznajem takođe mlade kolege i to sam takođe, što se tiče tog festivala, položio sam audiciju, tako sam slao snimke, snimao i eto, odabrali smo da su mi obezbedili punu stipendiju. Kao i svaki mladi čovek, i Dušan ima svoje snove. Kude će ga budućnost odvesti, još nije siguran. Vidim kao jednog ozbiljnog profesionalca, mislim, ja sada radim, vežbam, sam još uvek jeli student, pa moj zadatak je da vežbam, pa gde me put nanese sada, to ne bih da pričam nešto unapred, ali naravno volio bih da putujem, da živim negde, da li je to Nemačka, Francuska, Norveška, Amerika, tako da i pored violini to sve, iako volim i da učim strane jezike, da upoznajem kulturu, ali svakako ovde ću uvek doći, ovde je nekako najlepše. Zanimljivo je da Knjaževac nikada nije pokazao interesovanje za Dušanovo muziciranje. U rodnom gradu gotovo i da nije nastupao. On se ipak nada da će jednoga dana svoj raskošni talenat pokazati publici koju poznaje i u gradu koji toliko voli. Seriju prijateljskih utakmica u pripremnom periodu fudbaleri Timočina započeli su juče u Sokobanji. Meč sa domaćim Ozrenom završen je nerešenim rezultatom 1:1. Strelac jedinog pogotka za knjaževačku ekipu bio je Kocić. Ranije je bilo planirano da Timočin ovog vikenda igra prijateljsku utakmicu na svom terenu sa zaječarskim Timokom, ali je u međuvremenu taj meč pomeren za 6. avgust. Tokom naredne sedmice knjaževčani se dva puta sastaju sa radničkim iz Pirota, a rivala za subotu, prvi naredni termin za prijateljske mečeve, pokušat će da obezbede u toku sutrašnjeg dana. I na kraju vesti vremenska prognoza za petak. Posljednjeg radnog dana u nedelji u Knjaževcu i okolini pre podne pretežno sunčano, popodne slab razvoj oblačnosti, ali bez padavina. Jutarnja temperatura 16, maksimalna dnevna 30 stepeni. Poštovani gledalci, informacijama o vremenskoj prognozi za sutra završavamo današnje izdanje Vesti Knjaževac Info. Ostanite uz naš program i budite u toku.